Ali moram da vam kažem, moramo se umešati malo u ekologiju. Znate koliko je sve povezano? Recimo, Danci su uništili 13 miliona krznaša. Kune, nerčevi i tako dalje. I zakopali ih. Jeste to čuli? Ne. Oni su morali po preporuci stručnjaka da eskumiraju sve te životinje i da ih spale i unište na drugi način. Da ih ne ostave u zemlji. Da ne ostanu u zemlji jer podzemne vode mogu da taj virus distribuiraju i u vodovode i ostalo i da dođe do katastrofe. Oni su morali i takve. Ja se pitam sada šta će biti ako neko kupi torlak i uruši zgrade i otkopa rupu gde sam ja uništila variolu. To su zaista teška pitanja. Sad ste otvorili potpuno novi niz teških pitanja za Srbiju u ovom trenutku. Ne za Srbiju, ali ja kao primer navodim, znate, kao primer na što se sve u ovoj situaciji mora razmišljati. Danci su zakopali te životinje, pa su sada morali da eskumiraju, da je otkopaju i unište na propisan način da ne bi u ekologiji napravili katastrofu. Na sve se mora misliti, a greška se plaća. To ih se sad duplo koštalo. Tako i mi možemo da napravimo neke greške koje ćemo duplo platiti. Ako dobro ne osmislimo. Dobro, evo na kraju smo razgovora. Teo sam vas pitam, jeste vi imali možda nešto da nam saopštite bez mog pitanja u vezi sa koronom, a zašto mislite da je možda važno znati u ovom trenutku? Pa, znate šta, moramo se pridržavamo nečeg, moramo biti svesni da će ovaj prenos virusa, za koji se nismo ni u snu nadali da će biti ovakav, da se radi u tim kontaktima i da izbegavamo te kontakte, da nosimo maske, da pravimo nikako samo fizičku distancu, socijalnu ne. Još onda treba samo čekamo da nam zabrane da telefoniramo. To bi bila socijalna distanca. Da, neće nam niko zabraniti da telefoniramo. Hvala vam na tome što ste bili gost presinga